Presrećna sam što se tradicionalno Dečja nedelja otvara na ovako lep i svečan način, a za to možemo zahvaliti našem gradonačelniku i gradskoj upravi. Naše udruženje se bavi organizacijom Dečje nedelje i promocijom dečjih prava u istoj. Mudri i pametni ljudi su shvatili da je važno da svako dete ima svoje ime, porodicu, slobodu, sigurnost, obrazovanje, zdravstvenu zaštitu, ali i pravo na tajnu i da slobodno kaže ono što misli. Tako je nastala Konvencija o pravima deteta, čiji je potpisnik i Republika Srbije. Deco, vaše najomiljenije pravo je verovatno pravo na igru i druženje, a za to su vam potrebni prijatelji. Verovatno svako od vas ima i mlađe i starije prijatelje. To je i moto ovogodišnje Dečje nedelje. Gradimo mostove među generacijama za radost svakog deteta. I to je još jedna prilika da se stvore još bolji uslovi za ostvarivanje prava deteta na razvoj ispunjen ljubavlju, poštovanjem i razumevanjem, a podsticanjem međugeneracijske solidarnosti i saradnje. Deca će nam to najbolje objasniti učešćem u brojnim radionicama, priredbama, humanitarnim akcijama, međugeneracijskim druženjima i književnim večerima. I ove godine je projekat masovan jer učestvuju predškolci, sve osnovne škole i ustanova i visoka strukovna škola za obrazovanje vaspitača u Pirotu. I na kraju želim da se zahvalim svima koji su doprineli i doprinose realizaciji Dečje nedelje, ali i boljim uslovima za razvoj deteta u